i dobrodošli u još jedan klip Kosmoa i Štasmoa. U današnjem klipu ćemo raditi scary video challenge u kome ćemo se usrati od straha. Ćao, i danas ćemo gledati kao što sam rekao i nema veze da krenemo sa video. Kakav smarač. Pre početka videa molim vas za like, share i subscribe ukoliko vam se sviđa. Ukoliko vam se ne sviđa, pučite ovako mišljen do kraja, govorac skroz desno, stisnite X i zaboravite nove budale i kada žotim ste gledate. Hvala i doviđenja. Zamolili bih vas za unfollow. Hvala. Ne pojačam do kraja ti? Aj, je. Ne moraš skroz da se približiš te. Neću se. Puši ga. Neka. Ona pojačavaš se da čuje neko tebe. A mogu nagli si, molim. Neću ga a ti se plašiš da gledam. Plaši se tebe. Evo će takmičenje bude tebe, ko ima više, može. A mora ovdje, ajde, ovo je takmičenje. Molim te, nagli si. Neću tebe. Aj, jebe! Ne biše sve jedno tebe. A, ovo znam s Instagrama tebe. Znao sam tebe tebe. Znao sam za ovo. Opet sam se malo iscimao, brate. A znao sam za ovo. Znao sam i ja, opet sam se iscimao, brate. Za ovo ne znam sad. Za ovo ne znam. A moraš da se nagliš, molim te Ne već. smijem te, bro. A molim te, tebe. Ajde, Evo, ako ja ovako stavim, tebe. Što me moliš tebe? Baš mi je lupa, znaš kako mi je lupa srce tebe. A ne smijem tebe, molim da se držim tebe. Aj, jebe. Aj, jebe! Šta li je ovo? Šta li je ovo? Pa nagli se, molim te već. Neću ne smijem A tebe. mora tebe. Bog zna šta je ovo tebe, aj strame, znaš. Znaš kako mi... Ujebe! Gde sad tebe? Aj, mačka mrtva. Bog tu bio. A ja se borim kao tebe, ne znam, hrabar. Ujebe! Gle, o čemu se svi plaši da tebe? Ovo seća tebe. Ovo su najgore stvari, znaš. Sad te navlači na sredinu da gledaš tebe. Neću plašam tebe. Challenge, ovo moraš da brojiš ko ima više. Ovo me nervira tebe. Evo, ovo mrzim ja. Zato. Ima da odsečem krov tebe i da mi bude kako na ploče gore, znaš, živni si. Slušaj, decu. Znaš kako mi bude srce tebe. Drži mi tebe. Je, aj, bre. Ti si na sve uplašiš tebe, nije zanimljivo. Evo, slušaj, puši zvuk tebe. Što je bre scary movie. Sad ću onaj za njeg. Ovo je Jaaaa. Ništa se desilo spravo tebe. Ja ga meni biš sliku tebe. I ništa, to je to. Ubije čovječa, moja me čekaš te bre? Aj ubije te bre, lakše je tebe. Ovo sam gledao tebe. Ja nisam. Za šljakac. Koji ja, mate, živi si ako ne bi bolje od glume, od ove ubine. Ja sam ustao tebe. Vidim ja zdiba nešto, sam teo da pitam te. Ključi live tebe? Gotovo, sad je čao. Znaš da se sad upaš, naježi se malo, boga. Ne. Što se slikaš tebe? Nemo se slikaš. Jebot Instagram. Sad si čao. Možda je zabrada selfie tebe, ha. Ne, pa ne moraš da snimaš, brate, evo ti. Ušla mora priča. Nisam se uplašio. Ja se jesam ovo tebe. Leta, gle, kraj te. Da je moguće da je ovo. I hvala što ste gledali i malo se usrali, evo sam Aleluja. Dobre, brate, mislim da sam ja dobio ovaj put, ali vidit ćemo posle editovanja, pošto smo veoma amaterizovani i motorizovani, što znači da
Šta? Ne znam, ja brate, gledam samo da si izvadim, brate. Ja te ne vidim. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu. I pre nego što odemo u sljedeći klip, ukoliko imate neki savjet za neki novi klip, nešto nova neka tema, nešto da stavite u komentar, dole napišite, mi ćemo odgovoriti, nema problem, nikad nije problem, nećete da duže mnogo da ne vidi Kenja, niti ovako. Ili što bi rekli na snimku. Si vidio? Čekaj sekundu. Ovo mora ovamo vidjeti. Mogu da velim, nije. Evo ga. Ne mi treba sestra, strati da me ne kažeš. Hoćeš monitor ovdje malo te, na? Ne preže putre nove, imaš mišiće da otvoriš vrata. Ekstra. Stop recording! Stop recording! Stop recording! Stop recording! Stop recording. Stop recording, please! Fuck you! I will do it manually.